Ćao svima, ja sam Darko i gledate novu epizodu na kanalu Dum Dum. Sjećate se da smo radili video da li metak može da se ustavi u balama sa slamom. Mnogi od vas su negodovali zato što su kao bale bile previše mekane. Šta da radimo? Takve bale su sa slamom ovdje kod nas u kraju. Takve bale sa slamom izbacuje kombajn prilikom žetve. Drugih bala sa slamom nemamo. E, sad u ovom videu imamo bale sena. Kao što možete vidite, to su čvrsto balirane bale sena. Veoma čvrsto, kao što možete da vidite. Veoma teške bale, otprilike 12, 13 kg, 14, koliko li su, ne znam već ni ja. I veoma su kompaktno presovane. Probat ćemo sada sa tim balama, da li one, znači bale sena, koje su balirane balirkom, vučenom balirkom, da li može metak da prođe kroz njih. Naravno, krećemo sa malim kalibrom, pa tako povećavamo. Kada neki prvi kalibar probije jednu balu, gađat ćemo znači ovako uspravno, ovakav smer, jer je tako najviše kompaktna bala. Znači, da li ovako ili ovako stoji nebitno, ovako smo stavili čisto zbog širine pogotka. I ukoliko prvi, kada prvi neki kalibar probiju ovu, dodajemo sljedeću, sljedeću, sljedeću. Imamo 4 bale, to je sasvim dovoljno. I u nekim, to je mit potekao iz nesrećnih ratnih vremena, da su se bale sena i slame stavljali kao zaklon od metka. Da vidimo koliko je potrebno da zaustavi, da li će uopšte zaustaviti ove 4 bale, uspjeti da zaustave neki od kalibara i koji. Ajmo da proverimo. Krećemo sa kalibrom 22 long rifle, odnosno malim kalibrom, i gađam iz ovog MCM Margolin. Sada ćemo da vidimo da li je prošlo. Ha! Ipak je prošao. Znači, prošao je kroz ovu čvrstu balu. Evo ga ovdje. Skrenuje, naravno, ali je prošao. Dobro, dodat ćemo novu balu. Probat ćemo ponovo. Dve bale, ponovo mali kalibar. A, pogledamo. I sada već nemamo prolaz. Dve bale su zaustavili mali kalibar. Znači, povećavamo kalibar. Idemo 7.65. Na redu je 7.65. Koristimo mađarski feg. PA63, seler belog metak, FM je zrno. Dve bale. Ajmo da vidimo. Ha! Dve bale su zaustavile i 7.65. Zanimljivo. Ništa, povećavamo kalibar. 9 mm, CZ99 i još uvijek dve bale, pošto je 7.65 zaustavljen. Ajmo da vidimo. Imamo prolaz. 9 mm. Skrenuje, izašao iz ove bale pod uglom. I evo ga ovdje. Stavljamo 3 bale, pa nastavljamo dalje. Pošto sada imamo veću dužinu bala, 3 bale su u pitanju, oborili smo ih ovako da leže, zato što su primetili da metak skreće po pravcu dosta, ne po visini. Sad ovako leže da, i ako skrene po pravcu, da se zaustavi, to jest da ga bale zadrže. I dalje smo na 9 mm, 3 bale. Pogledamo. Tri bale su zaustavile 9 mm. Uvećamo kalibar, 7.62, 25. 7.62 puta 25 i zastav M57, odnosno tetejca, 3 bale. A, pogledamo. Ha, ha. 3 bale su zadržale i 7.62 puta 25. Na redu je 357 magnum. A već moćan metak. Ali da vidimo. Ja ne verujem, ali i 357 magnum zaustavljen u 3 bale. Tačno se vidi prilikom pucanja.
kako se ove prve dve bale mrdnu, ova treća jedva, znači sve se zaustavlja tu u ovoj trećoj bali. Ništa, završili smo sa pištoljskim i revolverskim kalibrima, prelazimo na puščane. 7.62-25. Najkorišćeniji vojni metak na svetu, 7.62-25. Vojno šiljato zrno FMJ. Pardon, 7.62x39. Da vidimo. Ovo ne sumnjam da je prošlo, ali da pogledamo. Ja ne mogu da verujem. Stavit ću još dva komada za svaki slučaj ako je negde skrenulo. Ja moram da probam još jednom, ne verujem da je, da su tri bale uspele da zaustave 7.62-25. Stavio sam još tri metka, samo zato što sam oduševljen i ne verujem da nije uspio da prođe kroz tri bale. Ajmo, pogledamo. Vidite sami da je papir čist. Neverovatno. Šta je ovo? A, buba. Tri bale zaustavljaju najkorišćeniji vojni metak na svetu. Da li će da zaustave 7.9 Mauser? Pa, sad ćemo to da vidimo. 7.9 Mauser, vojno zrno, M48. Da vidimo sada, ove tri bale kao da su od čelika. Mislim da imamo probojnost. Sada ćemo da pogledamo. Naravno da imamo. Ali, pogledajte vi koliko je to, znači odavde izašao, evo tačno se vidi gde je bala, gde je izbacio, odavde izašao, znači prošao je kroz tri, izgubio toliko energije i moći da se tumbo i samo je pocepao ovaj papir. Ha! Evo ga ovde. Stavit ćemo i četvrtu balu, da imamo četiri bale. I ovo je možda, ne bi bio smrtonosan hitac, mada ne znam. U svakom slučaju imamo prolaz, to je bitno. Stavit ćemo još jednu. Četiri naređene bale, ponovo 7.9 Mauser, pošto je onaj jedva prošao. Sumnjam, ali da vidimo. Naravno, nemamo prolaz, kao što možete vidjeti na papiru. 7.9 Mauser nije prošao ni kroz četiri bale. Znači, ovoliki zaklon od ovoliko sena, 1, 2, 3 koraka od tvrdo balirnog sena je dovoljan da vas zaštiti i od najjačeg domaćeg vojnog zrna koji nije antimaterijalna puška, to je 7.9 Mauser. Videli ste da je prošao i 7.9 Mauser, ali naravno, kugla, Baskeri i Pelagri, trill shock, da vidimo čisto efekat. Puh, sunce mu poljubio. Vidite rupu ulaznu. Ovde. Ali naravno, nemamo prolaz. Ipak je ovo mnogo veliko i tupo zrno koje ne ide veoma brzo. Tako da, zaustavilo i nju. Ali opet u svakom slučaju rupa je impresivna. Čak, možda je stala i u prvoj. Baš me zanima da vidim. Moguće da je stala i u prvoj. Ovdje imamo rupu odličnu koja je... A ne, evo je ovdje. Evo je rupa ogromna. Ušle, evo vidite, pogledajte. Napravila je rezano od, od ovog sena. U svakom slučaju na tamo je negde još je prošla, nebitno. U svakom slučaju vidjeli ste i kugla, naravno nema moć da probije ove četiri bale sena. Kao što mogli vidjeti rezultate ovog testa, ja sam poprilično iznenađen. Očekivao sam da će bar 7.9 da prođe kroz sve četiri bale, ipak nisam bio u pravu. Vidjeli ste rezultate testa, nema više šta tu da komentarišem, sve je jasno kao dan. Ovo je bilo još jedna epizoda na kanalu DumDum. Ukoliko volite da gledate naše videe, možete nas podržiti novčano preko PayPala i Patreona. Linkovi do naš PayPal i Patreon strane imate u opisu ovog videa. Također, prijavite se na naš kanal klikom ovde, podijelite to video na društvenim mrežama i sa svojim prijateljima i pratite nas preko Facebooka, Instagrama i Twittera. Mi se vidimo naravno sljedeći put.